živeo je burno. Ako kod toga, rock and roll, avanturiste u duši. Želeo je više na brz način. I rekao da je to jako opasno, ali da postoji način da se uzme veliki novac. Počinje da krijumčari drogu. U pitanju je bio kokain. Kokainska ruta odvela ga je u sunovrat. Odvela ga je u pakao južnoameričkih zatvora, gde su ga čekale opasne bande, silovatelji i serijske ubice. U tom trenutku ja sam mislio da li ću ja to preživjeti. Ja sam inače 1956. rođen u Beogradu. Moje porodice sasvim normalna i ja nikad se nisam bavio kriminalom i ničim sličim se nisam bavio. Znači, ovo je bio jednostavno moj put da saznam nešto novo, pošto je bio avanturista u duši i hteo sam da vidim kako to sve izgleda. Ja sam platio skupu cenu za to. Radio sam u 202-ci kao spoljni saradnik. Ušao sam u taj svet estrade, gde sam upoznao i pevače neke i gde sam proširio svoju delatnost. Počeo sam da radim prvo sa rokerima, onda sa narodnjacima. Počeo sam da organizujem koncerte i da im nudim ono što njima treba. Novac je tu bio prisutan, devojke, ovo ono, život buran. A ja sam inače bio avanturista i voleo sam da putujem. Voleo sam da istražujem. Voleo sam da saznam nešto novo, nešto veoma, možda nešto što će da mi promeni život. Toga, rock and roll, krv, sve je to bilo, znači, deo tog sistema. I oni su živjeli na taj način. Ja sam isto ušao u taj svet i to je mene privuklo. U jednom trenutku, jedan moj prijatelj me upoznao sa čovjekom koji živi u Australiji. Telefonom smo se čuli. I on mi predložio da dođem. Pre polaska u Australiju, Dragan se našao sa suprugom tog čoveka, kome je trebao da da paket. On se zvao Leo. To je čovek koji će na dramatičan način promeniti Draganov životni put. Leo je inače bio Beograđanin, Dorčolac. Tamo smo počeli da se družimo i u jednom trenutku on mi je predložio da napravimo jednu kombinaciju da odemo na Tajland i da tamo ima jedan čovjek koji će to da finansira i da prenesemo heroin. Meni je to zvučalo, ok, ja jesam avanturista i sve to, ali u tom trenutku on mi je predložio i rekao da je to jako opasno, ali da postoji način da se uzme veliki novac. Nisam trebao da ulazim u taj rizik tada, s tom pričom. Imao sam lep posao, radio sam, bilo mi je dobro. I bez obzira na tu ponudu, ja sam rekao, ne, za sada neka ostane ovako, možda ćemo kasnije da nešto napravimo. Pošto sam bio tamo mesec dana i ja se vraćam za Beograd, on je ostao tamo još par meseci.
Nakon toga dolazi u Beograd, mi se vidimo, nastali smo da se družimo i on je predložio da odradimo Brazil. Gde je manje rizičnije i nije ta priča, ta avantura kao Tajland. U Južnu Ameriku se nije išlo po heroin, već po kokain. Prijatelj mu je rekao da će mu biti sve plaćeno, hotel, prevoz i 5000 evra. Pošto sam ja trošio novac i na mašine, i na ženske, i na sve živo, jednostavno, meni je trebao neki drugi izvor prihoda, a inače sam bio avanturista u duši. I bila mi je prilika ono kao, eto, da upoznam Brazil. Ja sam prihvatio tu ponudu da odradim taj Brazil. Kad sam došao na samu granicu, tu je sad nastao jedan mali problem. Ja sam imao rezervaciju za 4 dana u hotelu. Ja pokažem tu rezervaciju i pasoš, viziran, brazilska viza na 1 mesec, koju sam dobio u ambasadi. Ovo je pozvao carinik kolegu policajca. On me uveo tamo u prostoriju, pogledao je pasoš i rezervaciju. Govorio sa kolegom i nakon toga me pustio. Ja sam otišao u hotel, ali sam bio uplašen zašto je sad on mene ispitivao i šta je gledao tih 10 minuta, to je meni bilo nešto sumnjivo. Šta će se dogoditi iz cele te priče? Ja sam zvao mog prijatelja Lea i rekao sam mu da želim da otkažem tu priču. Jer postojala je opasnost da se tu nešto dogodi. On rekao, u redu, nazovi me za 30 minuta. U tom svetu važi pravilo, ako odustaješ od posla, moraš da refundiraš sve troškove. Dragan razmišlja i odlučuje da ipak odradi posao. Međutim, sutradan je došlo do toga da se otkazuje cela priča. Tog jutra u hotelu zvoni telefon i Leo mi javlja da se otkazuje cela priča. Problem je nastao u tome što je Srbin koji je bio u istom hotelu kao i ja, to su saznali, jednostavno na granici je pao. I da ne bi rizikovali celu priču, da ne bi pao i ja, oni su rešili da celu priču otkažu. Bilo je olakšanje. Bilo je olakšanje u smislu da ipak to ne moram da radim i ne moram da rizikujem. Video sam Rio, video sam ono kao grad. Kad sam došao u carinsku zonu da predam, pošto sam prethodno predao kofer, normalno ništa nije bilo, jer je sve otkazano, i kad sam došao tamo, isti onaj policajac me sačekao me i sada. Samo je rekao, 4 dana, 4 day. Smeško se, kao, Prvo mi je rekao da skinem cipelu i kroz skener da se provuče i cipela da vidi da nema ništa. Naravno, ništa nije bilo.
onda me odveo iza paravana i da skinem odeću i da vidim da nemam nešto zalepljeno ovde, da nemam ništa. Nakon toga, sišli smo dole gde su bili koferi. I pokazuje moj kofer koji je bio otvoren. Pitao je da li to moj kofer, rekao sam da, moj kofer. Samo je rekao, lucky man, srećan čovjek. Ja sam mu samo rekao, ok, finish, kraj. On rekao, ne, no finish. Izašli smo iz zgrade i tu se pridružio još jedan policajac. Ja kao, gde sad idemo? Aha, da, bolnica. Otišao sam tamo da mi snimi stomak. I, naravno, tamo ništa nije bilo. Lekar mu pokazao da nemam ništa u stomaku. U jednom trenutku on meni nešto na engleskom kao friend, prijatelj. Gde ti prijatelj? Ja sam rekao, nemam prijatelja, no friend. On je bio besan, samo je rekao, na engleskom ono, lažeš. Sam rekao, dobro, okej. I onda smo seli u kola, krenuli smo prema aerodromu, u jednom trenutku se on okrenu prema meni i na engleskom kaže, ako se budem vratio u Brazil, ubiće me. On je bio besan što nije pronašao ovaj ništa. Kad sam izlazio iz kola, on mi pružio ruku kao, ok, čao, goodbye. Epizoda sa Brazilom je bila završena. 4 godine kasnije, Leo dolazi na ideju da Draganu ponovo predloži posao u kojem može lako da zaradi. Moj prijatelj Leo mi kaže da bi trebali sad da radimo Argentinu. I da li sam ja spreman da to odradim? Ja sam rekao, u redu. Brazil je otkazan. Ajmo sad u novu avanturu. I ovaj put je... Dve nedelje treba da ostane u Buenos Airesu. Ja sam bio u kontaktu sa jednom čovekom koji tamo sve to organizovao i rekao mi je da ću dva dana uoči polaska dobiti kofer sa drogom. Pitao mi je bio kokain. Mi smo trebali da se vidimo u restoranu blizu mog hotela. Tu su popili kafu i on je rekao da će mi doneti torbu koju će trebati da prenesem i ako bude sve u redu, za Cirih. U Cirihu će me čekati ljudi i tamo će oni preuzeti. E sad, kad sam preuzeo taj kofer, meni je tada... Znači, dva dana je taj kofer bio sa mnom u hotelu. Tad sam bio u velikom problemu, znači, da li će policija da dođe, da li su me pratili. Ja, faktički, na svaki šum čisto čuo da neko hoda hodnikom. Plašio sam se da će neko da zakuca, jer policija u tom trenutku da će doći, da su znali sve i da ću biti možda uhapšen. Znači, ta dva dana dok je kofer bio sa mnom, ja sam bio u velikom strahu. Na kraju sam bio spreman da uzmem kofer, kad je došao sam dan putovanja i da krenem taksijem do aerodroma. Rekli su mi pre toga da kofer zavijem u celofan. I moj, i taj koji su mi dali. Predajem kofer onoj službi, prolazi kofer, ja odlazim do čekonice i čekam ovaj put sa zebnjom, ali nadam se da će biti sve u redu. Neće doći po mene, da nisu otkrili kofer. Tih sat vremena sam čekao da uđem u avion,
Znači, to je bio kao velika zebnja. I kad sam predao kofer, i kad sam predao pasoš, nisam imao ni tremu, nisam imao zebnju, ali sam imao samo osjećaj ako se nešto dogodi. Znači, bio je strah u meni, ali nisam pokazao taj strah. Nakon što je avion uzleteo, meni je pao kamen na srce. Ali to je bila jedna priča. Druga priča me čekala u Ciriku, pošto sam trebao tamo da predam kofer. E, sad je došao na red Cirik i postoje mogućnost. Ja sam prošao Bujeno, ali možda neću proći Cirik. Sleteli smo u Cirik, preozio sam kofer, i moj kofer, i ovaj drugi kofer sa drogom, i krenuo sam ka izlazu. Sve vreme nisam bio siguran da li će da li me prate i da li su me snimili do samog izlaza kad sam uhvatio taksi. Ja sam inače sav novac potrošio, tako da nisam imao ni za taksi, ni za hotel. Imao sam samo vizit kartu. Pokazao sam taksi i rekao sam no money, nemam pare. Javio sam mom prijatelju Leo da sam stigao, on je rekao super, odlično, super, super, dobro je. Ali sam rekao, potrošio sam novac, nemam pare sad ni za taksi, ni za hotel. Znači, javi ljudima da ono kao znaju u čemu se radi. Nakon pola sata dolazi jedan čovek, prijatnog izgleda, sasvim normalno izgleda, sve ok. On je platio taksi, platio je hotel i za tu noć i otišli smo do sobe tamo gde sam ja trebao da budem. On je video kofer sa drogom i pitao, da ti treba ovaj kofer? Kažem, ne treba mi, to je sad vaš kofer. Rekao, dobro, ok. U Beogradu ga je sutradan sačekao Leo. Odveo ga je kući i dao mu 5000 evra. Prva epizoda je uspešno završena. Taj novac sam brzo potrošio. Kao sam trošio i ranije, znači, meni novac nije mnogo značio. Dosta sam se kockao i na mašine sam potrošio silne pare. Ljudi, to treba da shvatite. Znači, droga je isto što i mašina. Znači, ona te uhvati po svoje i ti ne možeš jednostavno da igraš do posljednjeg dinara. Nakon nekog vremena on mi javlja da bi mogao da putujem opet. Isto Argentina, isto Bujeno. Ovaj put ću budem 7 dana, hotel sve plaćeno, znači isti uslovi, isto sve. Isti onaj čovjek me čekao u Bujenu. Video sam se s tim, popričao i rekao je 2 dana uoči polaska, da će mi ovaj put neser će biti. 2 dana uoči toga ja dobijem poziv da sednem s tim čovjekom i on mi daje neser. Ja odlazim u hotel i taj neser se nešto pokvario. Oni su mi rekli da ne trpam mnogo u tom neseru. Stavio možda malo više stvari i pokvario se, ono, nije mogo da se zatvori taj neser. Ja odem do govornice i nazovem prijatelja i kažem, pokvario se neser. Nisam pričao šta, kako pokvario se neser? Kaže, treba da se vidiš tamo u kafiću, u bašti, doći onaj isti čovek i daće drugi neser. Kad sam došao da se vidim s tim čovjekom koji mi je dao drugi neser, bio je još jedan lik s njim koji izgledao onako malo opasno, ima neke tetovaže, za razliku od ovog koji je bio oko noblan. On je rekao, ako budeš pao, a neće da padneš, mi ćemo ti pomoći.
Dragano veče pred put provodi sa svojom najvećom strašću. Posle noći provedene u kockarnici, Dragan napušta hotel i stiže na aerodrom. Ima čudan osjećaj. Neki osjećaj sam čudan imao, da će možda nešto da se dogodi, ali nije bila meni frka u glavi, nego nešto, neki osjećaj da možda nešto bude, ali ne znam šta. Odim u WC i otvorim nese da proverim da li je sve u redu. Znao sam neku fleku, plavu fleku, na koju nisam obratio pažnju kad sam otvorio ispod stvari. Ja sam za to neser, nisam teo ništa ovaj put. Mislio sam, ma, to je sve u redu. I krenuo sam do carinske zone. Tu je bio sad jedan, za razliku od prvi put, kad niko nije bio na tom ulazu, bio je jedan visoki, preko 2 metra, stražar koji tu staja. Ja sam prošao pored njega, došao do... kancelariju. Usput mi kaže jedan od njih, rutina. I sa nožem, skalperom, otvara neser i probušio je dno nesera. Izvadio beli prah. Tada, prvi put, mene je uhvatio strah. Ja sam tada zaplakao u tom trenutku, mislio sam gotovo je sve. Sad je došao kraj, vidio sam šta se dešava i uplašio sam se da je to nešto što sad više ne mogu da sprečim. Odveli su me u ćeliju, njihovu aerodromsku, i tu sam proveo noć. Ujutru dolazi stražar sa dugom cevi, sa dugom puškom, da me odvede. Lisice mi stavlja i vodi me do tog velikog zatvora Devota. Tu sam čekao neki prijem. Drugog dana kad sam ušao u zatvor, zvao brata, da mu saopšti vest da sam pao i da sam u zatvoru u Bujanu, Ajresu. On jednostavno je bio toliko ljut i razočaran i da jednostavno nije znao šta da mi kaže u tom trenutku. Znači, neko ko živi normalno kao što on živi i ja, nije znao ništa o tome šta se desilo i bio je poprilično ljut i iznenađen. Jednostavno, toga je zateklo. Samo je rekao, bit ćemo u kontaktu. On je rekao, dobro, budi okej, vidjet ćemo šta će biti. Posle brata odlučio sam da zovem Lea i da mu objasnim da sam pao. I pitao sam da li može mi pomogni. On je rekao, pa nek ti
pomogne, brat, ja ne mogu ništa da ti pomogne. Zašto me zoveš? Nemoj da me zoveš. Znači, ono kao, to je kratko trajalo, ono, 15 sekundi, znači, on je prekinuo vezu. Pa nije moj brat mene ubacio u tu priču, nego on. Ja sam pristao, u redu je. Ali zašto tako ponašaš prema meni? Kaže, nisi trebao da me zoveš. Oni prisluškuju. Međutim, od obećane pomoći nije bilo ništa. Nakon toga nas odvode, to je bio otprilike treći, četiri sprat, to je taj čuveni zatvor Devoto, gde ja ulazim u jednu veliku prostoriju, bio je tada mrak, gde su svi spavali kao sardine poređeni ovako, a sa leve i desne strane su bili kreveti na spratu. Ja sam u tom trenutku, znači, uplašio sam se i počeo sam da plačem, da drhtim. Znači, prvi put u zatvoru, prvi put vidim nešto, ne znam šta će da bude sa mnom, da li ću da preživim. U tom trenutku su me ovi zatvorenici oko mene kolili, kao počeli su da me smiruju i pozvali su jednog Amerikanca. Kao, i on je sa mnom nešto pokušao da komunicira, da me smiri, da jednostavno shvatim ono kao gde sam, šta sam, i pomogli su mi tu kao eto da spavam tu neki krevet koji je bio sa njima. Samo te noći sam mogao tu da prespavam. Dragan provodi noć sa još 300 ljudi koji kao i on čekaju premeštaj u neki od zatvora. Ta prva noć je bila užasna. Znači, ja sam pokušao da vidim šta će biti sa mnom, da komuniciram sa ljudima. Te noći nisam mogao ni da spavam. Sutradan se budim, jedan ovaj me gleda i pokazuje mi ovaj znak prstom ovako. Ja sam posle nazvao brata i kažem mu, imam problem, šta će biti sa mnom. Neki su im pokazali da će me zaklati. Dragan je prebačen u novi bolnički zatvor, kliniku Bordo. Kad sam došao do komandira, znači, skinuli su mi skroz golog sve i ispitivali, gledali. Nakon toga, kada je prošlo sat vremena, odveli me do moje ćelije gde treba da bude. Sam vidio onu ćeliju 2x2. Znači, ja jednom trenutku nisam teo da učem. Kao, ne mogu da uđem unutra, nešto kao, nisam odbio sam da uđem ćeliju 2x2, hladnu. To je za mene bio strašan događaj, znači ono, nikad nisam bio u zatvoru, prvi put. Bio sam i uplašen i bio sam užasnut tom situacijom. Kako je biti u ćeliji 2x2? Pa grozno. To čovjek ne može da osjeti dok ne vidi kako je to biti u ćeliji 2x2. Da vidiš samo zračak svetlosti. Ja sam tada ono kao bio u stanju ono kao da brojimo 1 do 1000, da razmišljam, da maštam, da im prođe vreme. Tek 4. dana su mi dali odeću. U tom trenutku, znači, nisam znao koliko ću tu da budem. Posle se ispostavio, pošto sam bio tu 28 dana, sve vreme, bio je jedan čuvar, Kristijan, kako se zvao, zahvaljujući njemu, on mi je dao da šeta malo hodnikom. Bio je dobro prema meni. U tom trenutku, znači, to je kao neka sloboda. Znači, imaš znači, prostora da šetaš i da ne budeš u ćeliji sam. Znači, taj hodnik, to je bio deo, znači, moje proširene slobode. Znači, ovo ti kao neka sloboda, taj hodnik koji je dugačak 5 metara i širok 2 metra, to je nešto više značilo nego ona ćelija. Nakon isteka tih 28 dana, ja se prebacujem sada opet u Devoto. Dolazi Devoto, tamo gde sam već bio, ali sad idem u taj internacionalni deo. Vamos!
Tu su nas držali u jednu zajedničku prostoriju. Bio je prijem. Čuo sam neke batine, kako ko izađe iz te prostorije, dobio neke batine, udarac u leđa. To se jako čuo, neki tup udarac u leđa. Znači, znao sam da se nešto dešava. Meni su rekli kao ovako, što se tiče hrane, svaki zatvorenik dobija parče luka, parče mesa, parče hleba. Ali to nije dovoljno, da ne možeš da živiš od toga. Ili ćeš da radiš za nekoga, da pereš. U principu je dovoljno 100 dolara mesečno. Treba neko ti šalje 100 dolara mesečno. Ja sam rekao, dobro, ide ću, treba da zovem, da im pošalje neko. Oni su rekli, ok, mi ćemo ti pomoći. Bilo je u principu toplo-hladno. Oni su bili iskusni. Jedan bio mlađi, imao 20 godina, ovaj stariji kao legija, on je imao 27 godina tada. Moraš ovako se ponašati, moraš onako, a i malo da radi sklekove. Znači, ne možeš samo onako da spavaš i da jedeš. Znači, malo da radi sklekove, malo ovo, ono kao da, kao oni steli, kao i da ja ojačam malo, da bude malo jači, da bude malo opasniji, da bude malo ja deo te priče, ne, znaš, znači, moram da se prilagodim situaciji u tom trenutku. Internacionalni deo zatvora renovirale su strane ambasade nakon velikog požara i pogibije jednog broja zatvorenika. Ovaj blok se oslanjao na deo zatvora u kom su ležale surove ubice i u kom je non-stop intervenisala specijalna brigada. Ta brigada je jednom posetila i deo u kom je Dragan ležao. Jedan taj trenutak su isto doživjeli, kada je ta specijalna policija ide, prvo čuje se špištaljka i oni trče. I to su objasnili kad taj trenutak dođe. Onda svi stanu u red, svi se skinu goli. I onda te jedan stražar pipne pendrekom u leđa. Svaki poseban. Skinemo se goli i idemo do neke zajedničke prostorije tamo da smo čekali, da oni pretresu sve kompletno to. Da nađu ako ima nešto. Tu ništa nije bilo, samo su uzeli karte. Mi smo igrali karte i to su nam uzeli. Tu je sada ispao jedan problem, pošto ima ujutru prozivka. Jedan Srbin nije se probudio na vreme, a njegov stariji ga nije probudio. A ja sam bio na suprotnom delu. Kada je došao prozivnik, ovaj spavao slučajno, spavao se, posle opasno da ga prebace odmah tamo gde su oni zatvorenici opasni. Ovaj stariji Srbin je napao odmah mene, da bi odbranio kao, što ga nisi probudio? Morao si ga probudiš, ti si kriv. Budiš li prešao sad ovu crtu ovde, izlaz, imaćeš problem. U tom trenutku ja sam mislio, da li ću ja to preživim?
I mislio sam, to mi nije trebalo uopšte. Zašto sam ja to radio? Zbog čega? Zbog novca u redu, avanture, okej, video sam to sve, ali nije mi to trebalo. Tu je sad bilo ono kao kreveti i bio su neke bube specijalne, koje su oni morali da, morali smo da palimo novine, da bi te bube išli ispod kreveta, da možemo da ih uništimo. Samo tako su mogli da se unište vatrom. Šta sam ja u svojoj glavi počeo da razmišljam da ja to neću moći da preživim? Da je to jednostavno za mene mnogo teško. Sam prvi put u zatvoru, za 45 godina, nikad nisam bio, prvi put sam setio nešto strašno, nešto što ja nisam bio siguran da ću to moći. U jednom trenutku ja napišem opušteno pismo i dam ga tu jednom zatvoreniku našem. Pokažem mu to pismo, on nije teo da uzme, onda ja dam jednoj grupi tamo iz Nigerije, koji su bili ono kao za organizovani kriminal. Pravila u zatvoru su jasna. Ako neko izvrši samoubistvo, odgovornost snose cimer iz ćelije. Zato su svi koji su delili ćeliju sa Draganom bili spremni da ga spreče u pokušaju samoubistva. Oni su znali da se ja spremam da se ubijem. Meni je ono ta, jednostavno ta moja žuta minuta koju... Muzički menadžer, ali i strastveni kockar iz Beograda, Dragan, upoznaje čoveka po imenu Leo, koji je u njegov život uneo potpuno novu dimenziju. Dimenziju koja će ga skupo koštati. Prepoznavši njegov avanturistički duh, ali i lakovernost, Leo je Draganu predložio posao koji ovaj nije mogao da odbije. Laka zarada, ali i putovanja u Brazil i Argentinu bili su dovoljni razlozi da se upusti u opasan posao. Posao krijumčarenja droge. Novac koji je prvi put zaradio, potrošio je brzo, pa je sledeću ponudu oberučke prihvatio. Međutim, uhapšen je na argentinskom aerodromu sa oko 2 kg kokaina. Odveden je u strogi zatvor Devota. Nakon psihološkog slučaja, bio sam vezan za krevet, prilazi mi lekar, on me hrani. Čovjek kad je vezan i leži, ima jako neprijetan osjećaj da ne može se pomiri i meni to užasno smetalo. Pa sam ga zamolio da me otkopče i da mogu se okrenuti levo-desno.
došli su neki sveštenici. Prvo jedan sveštenik, pa drugi sveštenik. I jednom trenutku mi jedan obećao da će da mi donese nešto. Donao mi neke čarapine i neku majicu, to je sve. Pomolio se za mene. Nakon toga, Dragana prebacuju ponovo u zatvorsku kliniku Bordo, gde je ležao narednih 28 dana. Sledećih mesec i po, Dragan je proveo u samici. Na njegovu nesreću više nije bilo Kristijana, dobrog čuvara koji ga je puštao da šeta po hodniku. Jednom prolaze taj kao mogu, koji se pokazujemo ono, to rešet, da šetam. On meni pokaže ono kao jaja, kao, i smeje se, kao, ne možeš. Svaki dan Dragan je prinuđen da ide kod psihologa i islednika. Ja sam uvek odgovarao na ta pitanja, uvek isto odgovor sam imao. Znači, 20 puta su me pitali isto pitanje, s kim sam se sreo, kako se zove taj čovek, zašto sam došao, zašto sam se ubio, koji su razlike, koji su motivi, uvek ista pitanja, uvek ista pitanja. Skoro godinu dana na ista pitanja svaki dan bi davao iste odgovore. Da je čoveka video prvi put, da mu je dat neseser da ponese i da nije znao da je droga unutra. Zbog gužve u zatvoru, Dragan je jedno vreme čak spavao van samice, u hodniku. I tu mi prilazi jedan zatvorenik i na engleskom mi kaže fuck you. Moja prva reakcija... Udirao sam ga nogom u stomak. On me pogledao jednom trenutku, mislio ovo je možda izluđio od mene, i povukao se. Sada je Dragan po prvi put premešten u ćeliju gde nema insekata i gde su uslovi malo bolji. U toj prostoriji bilo 10 kreveta i to je bilo, tu su bili bolji uslovi, kupatilo. Hrana je bila užasna. Nisam znao još kuću tu da budem godinu dana. Jednom nedeljno sam išao tamo da pravim figurice od gline i to mi pomagalo da pobegne malo od realnog tog zatvorskog života. Tu bi jedan tu što radi kao kuvar, zovu ga Pimbin, on je ubio 10 ljudi. Onda su mi prebacili da spavam do tog Pindgina. Inače, on bio satanista. Svake noći se molio satani. Okrilo krst i na latinskom, jedno pola sata, se moli satani. Se pitao da li će on nešto da pokolje, da ubije nekog ovde, ko zna. On je jedini imao televizor. I seo sam da odgledam program neko. Pa nije bilo ni 5 minuta. U tom trenutku svi zatvorenici su skočili na mene. Dragane, no! No, pingvin, TV, no! Dragane, beži! Ono, kao, objasniću, ne smijem tu da sedim i ne smijem da gledam njegov televizor. Među vremenu dolaze i pingvin. Ovi su ga obavestili. Šta sam uradio? Pozove on mene u kupatilo. Onako bez. Ja kao, please, ok, never. On me gleda. On je rekao, ok. Pružio mi ruku kao... Never, nikad više. Inače imaju običaj, kad neko odlazi, kad ga puštaju kući, da skače na njega i da ga masira glavom i da ono... To je bio njegov način da pozdravlja ljude. Umeđu vremenu slučaj je dodeljen drugom sudiji, koji je odlučio da Dragan nije kriv.
On se sada više ne smatra zatvorenikom, već pacijentom koji završava terapiju. Bio sam sav usplahiren i srećan i prosto ono nisam mogao da verujem da će to se dogodi. Nisam mogao da spavam te noći, jednostavno to je bilo ono kao nemoguće. Nemoguće ili moguće, saznaću uskoro. I kad sam nazvao sutradan, ona kaže putuješ za 7 dana. Tvoj brat će posjeti kartu i za 7 dana putuješ. Šta se dešava? Dolazi stražar i govori onom pingvinu. Objašnja mu da ja putujem. A ovaj mi pokazuje kako ću da idem avionom, kao ono. Pokazuje rukom kako putujem avionom. Čekuje da ode ovaj stražar i onda je oskočio na mene. Ono, da me masira, da to je njegov način kako se pozdravlja. Znači. I dalje nisam verao da ću ja da putujem. I dalje sam mislio da ma nešto će se dogoditi sigurno. Možda zemljotres, možda će me ubiti ovaj pingvin. Konačno ujutru, oko 6 sati dolaze po mene, stavljaju mi lisice. Ja se kao pozdravim sa njima, oni me gledaju onako kao šta se ja pozdravim sa njima. Odvode me u kombi. Na dan puštanja, Dragan je prebačen u našu ambasadu, a odatle sutradan, uz pratnju zaposlenih, poslat je na avion za Beograd. Da sam shvatio na kraju da se to mi ne isplati. Ne postoji taj novac. Jeste taj moj avanturistički duh me terao na to. Ne toliko te pare koje se potroši, koje sam ja znao da potrošim, sam takve lake ruke. A sam shvatio da je poenta da treba živeti. Ovo je bila Draganova priča. On je imao sreće, jer se mnogi nisu vratili iz južnoameričkih zatvora. Ja sam Mašan Lekić, vi ste gledali Iza rešetaka.